Miloše, ko je sa nama? Miloš iz Kragujevca. Pozdrav, Miloše. Kako si, Miloše? Pa, evo, ovo mi je prvi put da se uključujem kako traje zadruga. Drago mi je. I jednostavno, drago mi je, eto, baš što su baš večeras gosti Miljan i Ana Spasojević. Tebi da kažem da si jako lepa. Hvala ti puno, Miloš. I da jako lepo vodiš emisiju. Hvala puno. I pozdravljam sve u studiju i tvoje goste. Hvala puno. Hvala lijepo. Ovako, ja bih pitao Miljana da li je u kakvim je odnosima trenutno sa Anom Ćučić? Jeste gledali od početka emisiju? Pa nisam baš od početka, ali malo kasnije sam se uključio. Pa nismo ni u kakvim odnosima. A da li je Zvezdan pokušao tebe da kontaktira posle zadruge? Ne. Dobro. A misliš da je li te iznenadilo to što Miljan i Zvezdan nisu nastavili prijateljstvo ili Miljan i Jana ili kako god? Pa ne, nije mi iznenadilo jer ja sam znao da to neće se nastaviti posle zadruge. Ali si pratio učešće Ane Spasojević? Jesam. Šta kažeš na njeno učešće? Mogu ti reći da mi je drago što je otkačila onu seljačinu Bilala. Nije ga otkačila, kaže da su dobri. Čuju se. Dobri smo mi ostali, ali nismo u emotivnom odnosu, nikako mi nećemo biti. Pa da, ali jednostavno njegovo ponašanje u emisiji, vidim da uopšte ne dolazi po emisijama, da ga niko ne zove. To stvarno ne znam, to nije do mene. Pa dobro, ali ni ne mora da se pojavlja. Okej, vaša misli. Prekide, Miloše, drago nam je da ste dobili vezu. Eto, prvi put ste pozvali. Pozdrav za Miloša. Šta rekao posljednje? Nisam ispratila. Da ne dolazi po emisijama i nikoga ne zove. Ja sam rekao da to nije moj, ja ne znam, ne zanima me to. Pa ni ne treba da dolazi u fazonu, ni šta će tu i to se prekinulo. Dobro, je rekao da nije se pozdravio gospodin sa nama, da mi je to promaklo, ali očigledno nije. Miloš, molim vas, ukoliko budete želeli, probajte još jednom da nas dobijete, mi ćemo se potruditi da vas uključimo i da nastavimo razgovor s obzirom da ste bili toliko strpljivi. Hajde da se ostanemo na Twitter. Kaže, omiljena, kako si Miljan napričao 15 minuta, toliko se ja napričam za 6 meseci. Svaka ti čast na energiji. Hvala, hvala. Mali od palube, pa što zovete ovu mutavu Spasojevićevu? Ona ništa ne zna, nju ništa ne zanima, ona je dosadnija od kurije goka. Tako je, a ti upravo pišeš o meni i ne spavaš u 4 sata zbog mene. Ti pišeš o meni, ne ja o tebi, ti mene gledaš, a ne ja tebe. Sorry, but jebi ga. Kako komentariše Ana činjenicu da je Bilal objavio broj telefona? Komentarišem činjenicu da ne znam i neću se mešam uopšte u to. Znam da je objavljen broj slučajno Majn. To mi je bilo rekao da je Majn broj objavljen slučajno. Da li jeste ili nije, u to ne ulazim. To je što je meni rečeno. To je to. Ako je namerno objavljen, nije u redu, naravno. Isto kao što nije u redu da je ona objavila broj njegove mame. Ako je namerno, ako je slučajno, to je drugo. Dobro. Mišljenje o Maji Marinković. Ja? Možete oboje. Pa nemam ja ništa protiv Maja i Maja, ja smo okej. Imali smo tu svađu tamo preko koje neće ona meni preći nikad, niti ja njoj, jer su pale baš teške reči, ali sad kao nešto protiv nje da imam ili bilo što nemam, apsolutno ništa, nije mi interesa sfera. Dobro. 0677-330 da čujemo šta mislite o svojom ovome, šta mislite o mojim zadrugarima, šta mislite o tim njihovim odnosima koje su gajili, prekidali, razvajali, spajali i tako dalje, negovali i uništavali takođe. Koga imamo na vezi? Dobro jutro. Dobro jutro, Ivana, ovde Mirjana iz Smedereva. Miljana? Mirjana iz Smedereva. Mirjana, izvolite Mirjana, dobro poznat glas, zovete nas često, imate dosta sreće.
Da, ja se stalno nekako uključim kad si ti to. E, možda vam donosim sreću, nek bude tako. Pa moguće. Izvolite. Nešto da pozdravim tebe, Ivana, pozdravim sve voditelje i da vam dam punu podršku o svemu ovome što se dešava. Da kažem Miljanu da nisam slučajno ustala i da imam dobru vešaku kako se obratila. Jo, to ću naša što se javila. Da, ja se redobno pratim, to Ivana zna. Da, i hvala vam na tome. Da. Pa što znam, slušala sam malo pravu gospođu što je pričala za ovog takozvanog pilota. Samo bih... Slušamo vas, Mirjana, izvinite, slušam vas. Pa ću da pređem za drugare. Mislim da ne bi trebalo, mislim, može on da se uključuje, ali da ga treba upozoriti da se ne predstavlja tako, jer skrnavi oficire, skrnavi vojsku i to je strašno ružno. A ti znaš, Ivana, zbog čega? Ja to kažem. Dobro. Ti znaš da je... Da, da, znam vašu priču, ispričali ste. Razumem vašu potrebu da to kažete, dobro. Da stanem u odbranu negde svih, pa i mog deteta. Što se tiče Miljana, mislim da je strašno licemeren. Pogotovo večeras je spao prema Mikića, evo sad sam kušala Mikićino uključenje, da li je on popio, da li nije i šta je tu sve između njih, gledali smo. Ali na početku negde emisije je pričao o Milici i Mikići i direktno se nekako mešao u stvari mogo je da unese nemir u njegu. U Mikićin brak, a sad mu čestita godišnjicu, mislim, strašno licimerno. Miljane, čuo si da je licimerno da čestiš. Miljana, da li se ne bavi zadrugom kad nije o zadruzi? Što, da li se bavim? Zadrugom i kad nisi u zadruzi. Licemira nisam, ironično sam mu čestitao godišnicu, a od srta sam mu poželio sreću porodici, jer znam da mu godišnica nije danas, odnosno jer je godišnicu slavio sa tortom od 14. Zato mi je bilo rekao, slavi godišnicu. Ja se tekako dobro sećam da je svojoj supruzi čestitao godišnicu dok smo bili u realitiju. Sačekajte malo, gospođice, molim vas, gospođo, molim vas. Vidim da ne možete da zaspite posle moče, pa ste se malo iznervirali. Znam, zato sam rekao za godišnicu, a stvarno mu od srca želim sve najbolje, jer ja nemam to u sebi da sad bilo kome želim bilo šta loše, bez obzira koliko ja i on imamo nesuglasice. A zadrugom, kad nisam u zadruzi, verujte mi da se ne bavim. Ne bavim se, šta se znači baviti? Ja jednostavno sam se bavio zadrugom mnogo više dok nisam bio zadrugar. Tad sam, ali sad se bavim onoliko koliko mi je to potrebno, jer sam ja još uvijek ugovorom vezan i imam, kako sam rekao, i profesionalnu i moralnu obavezu da se bavim svim dešavanjima na ovim preko društvenih mreža. Jako to dobro pratim. Imaju ljudi koji nas informišu o nekim stvarima koje mi treba, kad treba da se dođe, gde treba se dođe i potpuno, ja ću vam reći da sam surovi profesionalac, ne mogu da dođem u neku emisiju nespreman, da ne znam šta se nešto dešavalo. Recimo, večera sam Ivana pitala nešto, bilo mi je jako žao što nisam mogao da adekvatno odgovorim, jer sam u tom periodu bio na moru kada je spomenula Zolinu neku izjavu. Ali veliki, veliki broj klipova sam pogledao, emisiju pogledam skoro svaku, ako ne gledam direktno, odgledam sutra, jer ja imam malo dete, ja se uspavam s njim oko 10-11 sati, ali pogledam i tekako pratim šta se dešava i ja nemam uopšte taj problem. Ja i dok nisam bio zadrugar i tekako sam pratio zadrugu, a pogotovo sada, tako da mogu da vam kažem da sam uključen u ovaj ceo projekat i posle završetka zadruge, ja sam tu. A odlično znamo koliko si se bavio za drugarima i dok nisi bio za drugarima. Pa ja vam to sad upravo, gospodin, kaže, šta mi meni govorite? Vi mi otrivate rupu na saksi. Ja sam izjavio u emisiji da se ti ne baviš, kad ti se baviš u emisiji, pan emisije ti se ne baviš. Da, da, ne pričamo o njima na društvenim mrežama, ne kačim nikakve njihove klipove, ne prozivam ih, ne komentarišem ih. Ne znam šta vam nije jasno. Jasno mi je sve. Jako mi je drago da sam vam pojasnio. Si ti kontradiktoran, rekao si na početku. A evo vi mi kažete, pošto ste vi ispravni, ja vas baš uvažavam, baš bih volio da mi kažete gde sam bio kontradiktoran u ovome sada što sam rekao. Kad si pričao za drugarima koji kad dođu u emisiju pričaju o tebi, da se ti ne baviš za drugarima sem kad si u emisiji. Da. Odlično znamo da si se bavio za drugarima i kad nisi bio za drugar.
To vam ja pričam o periodu kada nisam bio za drugar, da sam ih prozivao i zajebavao ih znači na društvenim mrežama. Ja vam sada kažem, pitate me za sad period, osim me pitate kad sam bio mali, šta sam radio. Evo, izvinite, možda sam napravio lapsus. Izvinite, gospođo, kako se zovete vi? Mirjana. Mirjana, za koji vremenski period, ako možete decidno mi kažete, pošto očigledno moram baš da vodim računa što se tiče vas, za koji vremenski period me pitate da li se bavim zadrugarima? Od rođenja ili od kako sam izašao iz zadruge? Opšteno. Šta? Uopšteno. Uopšteno. Uopšteno se bavim zadrugarima. Odem u opštinu i bavim se zadrugarima. To mi je uopšteno. Dobro. Eto. Ne bih s tobom, jer ti kad počneš da pričaš, ti ne znaš da staneš, ja ne volim da vodim dijalog, a ne da slušam nečije monolog. Verujte da bi od mene imalo mnogo toga da naučite. Jer ti strašno bio licemeran. Toliko sam licemeran da me dva puta zovete da pričate sa mnom. Ružno je hvaliti sebe, spuštiti druge. Ja nikoga ne spuštam, ja samo pričam o njihovim ponašanjima. Ja pričam o činjenicama, pričam o stvarima koje su se dešavale, gospođo. Da, pa to. To se dešavalo i sad se dešava tokom cijele emisije. Pa pričamo o dešavanjima u zadruzi. Da, da. Ali kad se priča o nekome, priča se o nekome, a nekada... Dobro, ste pričamo o anteni. Vama je očigledno krivo što sam vas prekinuo da pričamo o antenama. Možete o anteni da pričate? Ajde, nemoj da si vulgaran, ja uopšte... Pa ne, vi ste spomenuli antenu. Ja nisam gledateljka koji se na taj način izražavam i koji tako... Pa vi ste rekli antena, antena je vaša reč, gospođo. Pa nije to tako, gospođo. Ivana može da kaže koliko puta sam se javljala da... Nije, e onda ja se izvinjavam. Nije. Ja se vama izvinjavam ako vi to niste spomenuli. Mirjana, vi niste se uključili večeras i pričali o anteni i nešto o Mići. Znaš, kad god sam se uključivala da nikad nikoga nisam ni uvredila ni vulgarno. E onda. Jeste se uključivala, ali to je ona žena što si joj rekao da je Bešika slaba da... Gospođo, vi se niste večeras uključili pre ovoga. Jeste. Ne. Ja znam, ja što znam koja je gospođa, znam da se niste uključili večeras. A kako se niste uključili večeras kad ste malo pre izgovorili da vas je Miljan malo pre poslao na spavanje i rekao da imate slabu Bešiku? To je rekao gospođi koja se javila prije jedno, dva sata, tri. I rekao je gospođo, čim nekoga kritikuje, on se tako obraća. Ana, ja sam Mirjana iz Smedereva. Ivana zna o kome se radi. Znam da niste se vi uključili večeras, nego sam se zbunila. Ok, onda moja greška, ja sam vas tako razumela. Ja ne, pogrešno ste razumeli. Ja sam to rekla, provukla Miljanovu to ružno što za drugari pričaju, kao što je i Zorica, sinoć onu ženu, tako izvređala da je to strašno. Ivana odlično zna kako ja pričam se za drugarima, sa voditeljima i da se nikada nikome nisam ni bezobrazno... Evo, gospodin, ja se vama izvinjavam, ja sam pomešao. Ana mi je rekla da ste vi to. Evo, ja se vama izvinjavam. Ja sam mislila da se vi ponovo javljate i da ponovo pričate sa mnom. Evo, ja vam se izvinjam, stvarno izvinite. Da, isto ne spore greške, ja sam tako razumljam. Da, meni izvinite, molim vas. Osoba, Miljana, ja sam osoba koja je radila u vaspitnoj ustanovi 40 godina. Ja sam se vama izvinio, ja mislim da bi bilo potpuno korektno stavimo tačku na to. Evo, ja vam se stvarno izvinjavam za tome. Hvala, lepo što se izvinjavaš, prihvatam. Hvala lijepo, hvala vama što prihvatate, hvala divno. Hvala lijepo. Sad si me razočarala, mislila sam da spletkariš samo u zadruzi, a ti si počela da spletkariš i u studiju. Nije, stvarno sam vas razumela, slabo se čuje, onda sam čula da ste rekli Miljan me poslao na spavanje jer imam slabu Bešiku, ali nisam čula da ste prije toga rekli da je to rekao gledateljke. Zato sam mislila da ste to vi. Ja sam rekla da kažem Miljanu da nisam gospođa koja ima slabu Bešiku. E pa dobro, taj prvi deo nisam čula. Evo, ja se izvinjam. Samo izvinim. Evo, ljudi su... Ivana mi je rekla, gospođa, ja dobro znam ko ste vi, izvinjavam se, ovo je stvarno bio nesporazum. Da, jeste stvarno iskreno neizmjenim. To ono ko glumih telefona, ono čuje ovo, ono ti ja dobro znam. Morate da shvatite i sati, koliko god se pokušamo koncentrizati na vas. Mikica je malo pre zvao, nama dosta vas koji ne može da se uključi, šalju poruke na Instagram i evo, mi se izvinjavamo i režiju svima, koliko god pokušavamo da to izignorišemo, ne možemo, evo, meni upravo stiglo, znači ima snimak,
Na Instagramu piše Zadruga 6, Mikica u suzama jer je zaboravio da čestita ženi 15. godinica braka, 2.6.2023. Hvala lijepo ovim divnim ljudima. Hvala Ani Spasović. Da, 2.6. Hvala Ani Spasović. Pa ti pričaš 14. oni pričaju 2.6. 2.6. da, bili smo u Zadruzi. Ja sam rekao da čovjek slavio u Zadruzi, da je u Zadruzi na rođendan slavio i bila je torta sa brojem 14. Evo ovdje, hvala divnim ljudima. Veliki pozdrav. Dobro, ja znam, ja kažem šta je meni rekao i čemu sam ja pristala. Znači, 2.6. u Zadruzi. Šesti, Mikica pakao jer je zaboravio da čestite godine. Evo, tako, evo ima snimak. Znači, ovo je na YouTube-u, znači Zadruga official. Dobro. 2,18 miliona. Znači, Zadruga 6 Mikica u suzama jer je zaboravio da čestite ženi 15 godina braka. 2.6.2023. Hvala vam, divni ljudi. Kao što vidite, ja nikada u životu ne pričam na pamet. Kao što je ova gospođa rekla da se kako vrijeme odmiče, sve stvari pokazuju. Hvala vam na tome. Izvolite, izvinite što sam prekinuo. Mirjana, izvolite. Ajde da nastavimo razgovor. Sa srećom kad god daje... Da. Apsolutno. Da. Ove godine. Da, neki sa srećom, u pravu. Neki sa srećom. Ana, imam pitanje za tebe. Izvolite. Ja imam jedno mišljenje, a sad ti je hvalila, pošto se ti družila s Anđelom, a bila si učesnik 5. sezone. Dobro. Slušala sam celo večer tu priču, slušam već i danima, normalno oni su akteri bili glavni. Da li misliš da postoji, ne mogu da kažem copy-paste, ali neka kopija Anđelinog ponašanja učesnice koja se ponašala tako u 5. sezoni? A ti znaš na koga mislim? Pa sad na koga mislite? Pa na koga mislim, koja je bila, samo što je razlika što je ova bila preljubnica, ova je ljubavnica. Maja? Pa koja je bila preljubnica u 5. sezoni? Dalila? Pa da. Da li ima razlike između njih dve? Ne, nego da je ona ponašala, kako da kažem, bleda kopija. Da je kopirala Dalilu? Da. Pa da, to mnogi pričaju o tome da ona jeste kopirala Dalilu. Ali kakva god Dalila bila i šta god tu bilo, Dalila je napravila šta je napravila... Po meni mnogo iskrenije nego Anđela. Meni Anđela u mnogim situacijama tu nije bila iskrena što sam ja na kraju negde videla. To sam mi rekla, bleda kopija, ali znaš u kom smislu? Evo sad da ovako, o čemu sam ja, kakav sam ja zaključak još odavno donela, da je ona htela na sve moguće načine, pogotovo sad ovim bavljenjem posle realitija, što kaže Miljan, kako se pokazuje, da je htela pošto posto da postane poznato lice. Gledajući šta je sve Dalila uradila prošle godine, kako je ponašanje imala i da je otišla tamo u neku drugu kuću i da radi kao voditelj, a i Anđeli je bila želja da radi kao voditelj, da je ona sve ovo smišljeno uradila, nikakvu ona ljubav. Ja tu ljubav nisam videla uopšte, tu se slažem sa Miljanom. Ni njenu prema Zvezdanu, ni Zvezdanu novu prema njoj. Pa tu možda i ima istine. Pa to je ono što sam ja malo pre rekla. Ona se klela na tu ljubav, ona voli Zvezdana, ona ne može da živi bez Zvezdana, šta je sve radila. A onda kad je bilo pitanje on ili televizija, bila je televizija Ćao Zvezdane. I to je isto tako vreme kao što je i ova Dalila provela sa carem. Dobro, moram da kažem da su carevi i Dalilini odnos bio mnogo skandalozniji. Od njenog izavio, njene gluposti, mislim, daleko bilo od moje kuće. Ne daj Bože da imam tako nešto u kući. I jednu i drugu, mislim, za Anđelu posebno. Tako da njeno drčno, bezobrazno ponašanje, baš kopirao... Evo sad kažu da Mikica slavi godišnjicu crkvenog braka, tako da u svakom slučaju koji sam srećom, eto, da ne bude da nismo spomenuli. Samo da ne prekinu više zbog Mikice i godišnjice. Tako da mislim, ja sam sve više, ne sve više, nego sam ubeđena da je ona to uradila samo da bi se dočepala pozicije koje se sad dočepala, mada joj nije neka pozicija i samo i dalje srlja u propast, što kaže Miljan. Čak sam i videla ovo i zato sam i dala podršku voditeljima. Videla sam danas njenu objavu za Darka i bez veze.
komentariše se u studiju vaši postupci, ono što ste vi radili. Tako i sad ćemo da tužimo nekog što komentariše nešto što sam ja uradila, mislim, bez veze. I pritom, Darko je samo u razgovoru pričao o situacijama koje su se desile, a ne koje se nisu desile, ili donosio neke svoje zaključke, nego ispričao ono što smo videli svi mi, pa i milioni vas, naši dragi gledalaca. To sam mi rekla, naravno. Mi komentarišemo sa vama, voditeljima, sa učesnicima, ono što se dešavalo u zadruzi. Tako je. Ne čovjek apsolutno ima pravo da priča o tome što se desilo unutra. Ma nije pravo, on ima... Ne on, bilo ko ima, ja sam potpisala, ja sam sebe javno dozvolila i dala sebe javnosti, ali imaju pravo ljudi da pričaju. Ali moram opet da kažem da nije komentarisao ni podrugljivo, ni ovako, ni onako, prosto je u razgovoru sa gledateljkom podsjećao šta se desilo i da je... Prosto on je naveo neke stvari koje su neuobičajene, koje su se desile. Niko nije osudio Anđelin seksualni odnos, ok, ako se ljudi vole da ga imaju, nego nešto što onako ekstremno, što još do sada nikada nismo videli na televiziji zabeleženo, iskrena da budem. I od čega smo je, mogu slobodno da kažem, i gledaoci i mi voditelji vrlo poštedili, jer je ona bila u vrlo teškoj situaciji u Beloj kući i vrlo je bila pošteđena s te neke strane, da ju se ne bi drugi smeli u kući. Upravo to, mada ona nije ona sve to odlumila. Jer ja nju i u Zadruzi 5 nisam gledala kao što je gledaju gledaoci, kao što je hvalili da je ona fina, svetica, čestita, poštena. Ako je ona bila u stanju da se priprema za reality program, da ustaje za drugari, da se šminka, da se priprema, to je to. Tako je uradila pripremu i za ovaj reality. Ušla ciljano, išla na Zvezdana i što se nije družila sa drugim slobodnim momcima, nego se družila sa Zvezdanom koji je zauzet, mislim, ne razumem. Ali je to samo to i po meni je to, mislim, ajde, 99% da je to to. Da me ne tuži slučajno. Šta sam još nešto sa Anu stala? Da, Ana, zašto za stavom nisi bila iskrena? Iskrena. Bila si iskrena s time što nisi htjela da pričaš, ali zašto nisi bila iskrena i pričala kad si dobijala pitanja voditelja ili kad ste igrali, mada ste retko imali sad ovu igru istine, zašto nisi pričala sve ono što znaš? Pa to me svi pitaju, zašto nisam pričala više, zašto nisam drukala više ili kako već to da nazovem? Ne drukala, to nije drukanje, to smo mi svi znali. Pa jednostavno, to sam ja. Ako sad mislimo na Anđelu, ja nisam imala potrebu da nju ukanalim za stolom. Nikog sa kim sam ja bila dobra u tom momentu i sa kim sam se ja družila, ja nisam imala potrebu da njih kanalim za stolom i da pričam loše o njima, šta god oni radili. Jer sam ih smatrala u tom momentu nekim ljudima koji su meni bili bliski. Ali ti ni za koga, Ana, nisi A dobro, nije baš da nisam ni za... Imam ja jezik, znam ja da opletem, ali... A imaš ti jezik, znam ja da imaš u većini slučajeva se tu radilo nekim... Da, ali tu se stvarno u većini slučajeva radilo nekim mojim bliskim ljudima. Naprimjer, sad mi postavi pitanje za maturu, ne znam šta, ja sam treba da ustanem, a matura to. Ne mogu, ja maturu volim, matura mene nikad nije... Ali ne, možda gospođa misli, evo ja sam iskreno šokirana da si ti večeras odlučila da zastupaš, naravno tvoje pravo, radiš što god želiš, ali čoveka koji te najviše ponizio. Zbog kojeg si dobila nadimak da si Trulex. Ali nisam ja zbog njega dobila nadimak. Maja je meni to rekla i dala zbog toga što je došla do saznanja... Zbog Marka Marković. Ne, zato što je došla do saznanja da sam ja obrisala neku sliku sa stola. To veze sa mozgom. Maja se vrlo metaforički izražava ukoliko želi. Ona kad je rekla si ti Trulex, sigurno nije mislila pravo Trulex krpu, nego te muškarci tretiraju kao Trulex. Da, ne pričam za to. Vidi, to što je Maja rekla, vidi, možda kaže ko šta hoće. Ja znam šta jesam, šta nisam. I sad se toliko potencijara tome šta je Maja rekla. Super, rekla sam i ja za Maju svašta i šta sad? Ne, nisi mi razumela. Ja sam tebi rekla da si ti zbog njega dobila. Maja rekla ovo, Maja rekla ono, dobro, Maja velika rekla isto, a sad ja trebam da se... Nije bitno ko je rekao, nego zbog čega je. Ona i dalje nije razumela. Jesam razumela i odlično razumem o čemu se radi. Zbog mene su te nazvali Trulex. Da, a nešto je ona rekla. Zašto ti i dalje mene veličaš, a ja zbog mene? Prvo nije bilo zbog Bilala. Nego zbog Marka Marković. Čiju su sliku obrisala? Možda je bila i zbog Marka. Ne, čiju su sliku obrisala? Nisam obrisala, bila je slika... A ko je bila slici? Maja i Bilal su bili... Kako nije onda zbog njega? Neko je sliku precrtao, ne znam ko,
Maji su preneli da sam ja i ona je tu napravila dramu oko toga i sad super, rekla Maja i znaš koliko mene boli uvo šta je Maja rekla. Ali uopšte se ne radi o tome. Ja mislim da razume nego ono. Razumem apsolutno. Ana, ajde ovako, ne pričam ti da je to tebi Maja rekla pa da si ti zbog toga truleks, nego zbog Bilova ti je rekla da si truleks. Ja nisam truleks kako god okreneš. Ana, samo je bitno da razumeš pitanje pa mi ti odgovori. Razumem pitanje, ali ne dozvoljavam da me ponižava niko trenutno sada. Pa tebe je bilo prvi ponizio, ne... Upravo ona ti govori zašto neko ko te ponizio i dalje ga veličaš, a zbog njega si dobila najružnije urede. Nisi zbog mene dobila taj nadimak, nego zbog Bilova. To je njeno mišljenje. Ne njeno mišljenje. Ona je iznela nešto na osnovu njegovog ponašanja prema tebi. To je upitno. Ne, nije bilo to. A ne kako ona to karakterisala. Ne, nije bilo zbog toga, nego je bilo zato što sam... Bila li ja bili zajedno, pa je Bila napravio šta je napravio. I onda ušao s Majom u vezu. I Maja da bi mene povredila i da bi mene, ono njeno klasično vređanje za stolom i ostalo, da bi mene ponizila i povredila, je to izgovorila. Ne zato što je meni Bilal nešto uradio. Pa nije mene Bilal ostavio. Ja Bilal ostavila kad me prevario sa Anitom. Pa dobro, onda ne znam. Okej. Ja Bilal ostavila kad me prevario sa Anitom. Tek posle toga je on ušao s Majom u vezu. Znači, nikakva trojka ne postoji Bilal, Maja i ja. Bili smo Bilalija, Bilal je napravio šta je napravio sa Anitom, ja sam Bilal ostavila zbog toga šta je napravio sa Anitom. Jesi ti slušala kako te on opisivao dok je pričao sa Majom? Bilal? Ne. Dobro. Izvolite Mirjana, nastavite. Ana, nisam mislila na Maju i na truleks i ostale stvari, nego sam mislila o svemu onome što si znala što se dešava u zadruzi kad si dobijala pitanja za stolom. Ti nisi nikad, samo si rekla, pa nemam komentar, retko si kad htela da odgovoriš, nebitno da li je, nisam mislila na matoru, na ono, nisam mislila konkretno ni na koga, ono, lično, nego uopšteno ti nisi htela da odgovaraš na pitanja i ono što si znala, a znala si mnogo, jer videli smo i mi koji pratimo, mi mnogo više vidimo nego za drugari. Jer za drugari vide ono što se dešava za crnim stolom, ako se nađu ispod trema, pa budeš ti ili šta ja znam. A mi vidimo sve. To treba da znate, da mi vidimo sve, imamo uvid i u pub, i u sobu, i za crnim stolom, i gde god se šta dešava, mi imamo uvid, a vi nemate. Vi imate uvid u ono što vam prikazuju na klipovima i ono što se dešava tu gde jeste trenutno. Dobro, nije bitno. Jedan savjet samo da ti dam. Nemoj da radiš demanti za nešto što ne znaš ko je u pravu ako nije. Ne, ja nisam demantovala ja kao ja. Ja sam samo prenela šta mi je rečeno i to je sve. Ni da prenosiš, jer ti ne znaš šta je tu i kažeš ja tebe gotivim, dracim ili šta, ali ja to ne bih, pogotovo ne na... Ja sam samo njemu izašla u susret i u njegovo ime prenela to jer ona nema priliku i to je apsolutno sve. Ja se uopšte ne mešam u to da li je istina ili nije, apsolutno me ne zanima. Da li je istina šta priča Maja ili ko već. Zato ne zna šta je istina. On priča jednu priču. Maja je ispričala priču tu u studiju, ja sam gledala, a on svoju priču je pričao, jeste na kvarno, pogledaj emisiju na toj nebitnoj televiziji, na YouTube-u i vidjet ćeš da je namjerno Maju na mjesto, ja sam gledala lično, sa onim memom, da ne ulazimo u to. Ali da, vi pratite sve i drago mi je zbog toga, Mirjana, hvala vam na tome, a u ostalom svako ima priliku da demantuje, samo je to bitno da bude na najgledanijoj televiziji koju gledaju milione, nek se demantuje na Instagramu ili negde drugde, ukoliko je neko popularan i nešto drugo. Ili na nekoj drugoj televiziji, a ne na ovoj. Ili imate još neko pitanje, Mirjana? Imam samo pitanje za Miljana. Izvolite. Jedno pitanje. Izvolite. Da li misliš da, ne kažem sad, ali ajde u zadruzi, da car vole Aleks? Da. A da li je Zvezdan vole Anđelu? Ne. Zato što je prevario Anđelu sa drugom devojkom posle 15 dana, je li tako? Ne zbog toga. To si rekao u emisiji. To je jedan od pokazatelja. A šta je uradio car? Šta je da je uradio, vrijeme je najbolji pokazatelj svega, kako je to išlo dalje? A prevario je sa dve devojke.
Gospođo, ja sam odgovorio na moje pitanje. Vaše sugestije, meni ne mogu da promene mišljenje. Na sugestije, ja mislim samo pa da je... Mislim da je... Dobro, razgovarate, što da ne? Ne, ali ona pokuša i dalje upire. Znači, ja sam i tekako bio svedok svega toga što vi pričate. I jako dobro znam. I sa Aleksandrom sam pričao u tim momentima. Ali sam zaključak na osnovu moga sagledavanja, možda ja ne vidim dobro, možda vi vidite bolje, doneo zaključak i što se vremenom i pokazalo da Zvezda nije volio Anđelu, a da je Filip Star voleo i voli Aleksandru. Slažem se. Ja sam to rekla malo pre, da niti Anđela volela Zvezdana, niti Zvezdan Anđelu. To nema ni govora. Jer da su se voleli i zašli su zajedno, oni bi se zadržali još uvijek. Absolutno. Ništa, Ivana, toliko, eto, bilo mi je drago da se uključim. I meni i drago mi je što imate sreće uvek kad sam ja ovde, želimo više sreće kod mojih kolega, ali uvek stvarno sa vama konstruktivno, da, uvek konstruktivno ovako razgovaramo sa vama, pitate... Ja se, gospodin, još jedan put izvinjam, stvarno nisam znao, jako ste lepo. I to je svaka čast, to je stvarno ljudski, hvala vam na tome. Hvala, lepo, prijatno. Prijatno. Vraćamo se u Zadrugu 6, čuli